Dobroveče. Moje ime je Marko Stepanović. Ova emisija obeležava danas svoj prvi jubilej. Ovo će biti 10. put da se zajedno družimo. Ali siguran sam da današnja emisija neće biti upamćena po tom jubileju. Neće sigurno biti upamćena ni po mojim pitanjima, verovatno ni po temama o kojima ćemo večeras razgovarati. Ono u što sam siguran jeste da će današnje razotkrivanje biti zapamćeno po mom večerašnjem gostu. Zašto je to tako? Ako imate priliku da razgovarate sa jednim od najvećih trenera koje je svetska košarka ikada poznavala, ako vam u goste dođe neko koga su vrhunski košarkaši nazvali patrijarhom svetske košarke, i ako preko puta vas sedi čovek koji je jedan od najuglednijih stanovnika Beograda i sigurno jedan od najboljih ambasadora Srbije u svetu u poslednjih 30 godina, onda vam je jasno o čemu pričam. Moj večerašnji gost je gospodin Dušan Duda Ivković. Vreme je za razotkrivanje. Ivkoviću, dobroveče, dobrodošli na televiziju Naša i u emisiju Razotkrivanje i velika mi je čast što ste se odazvali našem pozivu. Dobroveče i meni je. Rado sam se odazvao i drago mi je kako sam čuo da sam baš u jubilarnom 10. razotkrivanju i tako i da pozdravljam i vašu televiziju i vaše slušalce. Jeste, nekako se tako podesilo na moje veliko zadovoljstvo i logično je kada ste vi u pitanju i kada vas ljudi najavljuju, kada dolazite u neke emisije da je ipak košarka prvenstveno ta o čemu treba razgovarati. Vi ste 2016. godine završili svoju trenersku karijeru, skoro će dakle 2 godine, jel vam nedostaje košarka? Pa vidite, ako me pitate, ja sam u košarci, jer sam svakodnevno, mislim, moj krug drugara, prijatelja, uglavnom su iz košarke. Moja porodica cela je vezana za košarku. I moja supruga i moja deca, mi smo svakodnevno sa milion košarkaških tema. Da ste me pitali da li mi nedostaje moj posao, kad se oprosti, to je više neko drugačije pitanje, da li mi nedostaje Evroliga, da li mi nedostaje trenerska klupa. Opet bih rekao da, nedostaju mi ti ljudi, ali mislim da ne osjećam neku veliku potrebu da bih to radio. U krajnjem slučaju, poneko se i prevari pa me pita, naročito u onom periodu novembra i sadašnjeg januara, da li bih se prihvatio nečega, pa ljudi, da li shvatate, ja više nisam trener, jednostavno ja sam to završio. Dakle, zovu vas i dalje, iako znaju da ste stavili tačku na taj deo. Pa neko misli da je to moguće, čak moji bliski prijatelji kaže, pa ipak ćeš ti možda, pa tu ne postoji stvarno možda, jer treba ispoštovati ono datu reći, to sam ja doneo, to je bila moja lična odluka, bi bilo kakvog pritiska, nije bilo nikakvih problema, čak ni mentalnih, ni zdravstvenih. I mogu da vam kažem da sam sigurno mogao i sad se osjećam da sam mogao da radim taj posao fizički, osjećam dobro, ali ako sam radio taj posao do svoje 73. godine, mislim da sam dovoljno radio i i to je bilo moje veliko zadovoljstvo, velika sreća da sam radio posao upravo koji obožavam, koji volim da radim. To koliko ste voleli svoj posao se vidi po rezultatima koje ste napravili. Osvojili ste praktično sve što se može osvojiti i u klubskoj i u reprezentativnoj košarci. Da li ipak ima nešto što vam nedostaje vama lično, možda neka pobeda ili neki poseban trofej da ste želeli, a da niste osvojili? Vidite, da napravim neku digresiju, vidite, voleti posao, to nije nebitan uslov, raditi pošteno, predano, vredno, truditi se da napraviš i sebi igrač da bude iz dana u dan sve bolji i bolji, to ne znači da se to meri samo trofejima. Mislim da je bilo i bit će izvanrednih trenera u
ne samo u košarci, u svim igrama, granama, sportiljnim sportima, koji će da rade izvanredno, ali neće imati tu sreću da se okite trofejima i recimo tim trenucima slave koji vrlo kratko traju. Tako da meni praktično nedostaju prijatelji, ali upravo ono što nas veži, što je kontinuitet svega, to su upravo ljudi sa kojima sam sarađivao i sada smo ostali, bili i ostali veliki prijatelji. Šta je to u našem genu, našim navikama, u narodu i u stručnjacima koji se bave košarkom da smo u tom sportu tako uspešni i da prosto ne priznajemo ništa bolje od zlatne medalje. Hvala Bogu, bilo ih je toliko puno. Imamo sjajne košarkaše, imamo sjajne stručnjake. Kako to objašnjavate? A mala smo relativno zemlja. Pa to je jedna tema o kojoj bi trebalo razgovarati više. To nije sad dovoljno. Jedno je to vaše pitanje potpuno na mestu. Ako bih na prvom mjestu mogao nešto da kažem, to je na prvom mjestu jedna bogata tradicija. To se uvijek se govorilo da je postala takozvana jugoslovenska košarkaška škola. Da ne pričamo šta je, ona je bila najkvalitetnija i sigurno jedna od najkvalitetnijih svjetskih škola, ne samo evropskih. Druga stvar je taj sigurno ogroman talenat koji posjeduju naši mladi ljudi, košarkaši i košarkašice pre svega. I to na način da je ovo podneblje karakteristično po jednom, ako može tako da se kaže, dinaritskom tipu čoveka koji su takve konstitucije koje upravo odgovara košarkašima i verovatno gledajući Amerikance da je neka njihova motorička i fizička vrednost odskače kod crnih igrača, to je da nema crnih igrača u Americi, oni uopšte ne bi bili sigurno toliko dominantni, to je pokazano i dokazano. Verujem da je ova naša, ako bi moglo da se kaže, srpska rasa, a govorimo o nekoj kvalitetnoj reči rasi, odskače iznad svih ostalih, to je druga sretna okolnost za nas trenere i mi sami treneri koji smo vredno i predano radili i uvek radimo, vrlo često smo bili u situaciji da smo, kada se bilo možda pola Evrolige, da smo optuživani za neki srpski lobby, da mi nameštamo neke utakmice. To je bila jedna neviđena ljubomora, ali to je recimo nekih 80-ih, 90-ih, tekako bilo prisutno pre svega u Evropi, ali mi smo se uvijek držali. Znači, ukratko, ako sam mogao, verovatno sam odgovorio nešto o tome, o toj našoj košarci i našoj tradiciji. Prija mi, ako su drugi bili ljubomorni, što su naši treneri bili tako uspešni i treba da budu ljubomorni, zaista su te godine bila sjajne, a i ove sad nisu mnogo lošije. Živjeli ste u mnogim evropskim gradovima, vodili mnogo velikih i značajnih klubova, osvajali trofeje. Koji grad je po vašem mišljenju najbliži Beogradu ili koji grad bi recimo vi voleli, na koji grad bi vi voleli da Beograd liči kao vaš grad u kom ste se rodili? Pa gledajte, ja mislim da sam imao sreću radeći ovaj posao, da sam upoznao ne samo mnoge košarkaške reprezentacije i ljude oko košarke, već sam imao priliku da upoznam mnoge narode i da se zbližimo sa tim narodima na neki način. Tako da u neka vremena kada je recimo u našoj zemlji manje više bilo sve deficitarno i kada su svi jurili po nekim šopinzima, kako se ukaže, jer kada je tim na nekom gostovanju, je vrlo malo vremena da može da se ode u šoping. Ja nikada recimo nisam odlazio pod jedan u šoping, a pod uvijek me interesovalo da nekako što više upoznam kulturu tih gradova ili mesta gdje sam bio, da koliko mogu da odem uveći, da izađem, da vidim kako se provode ti ljudi, kako izlaze, kakva im je hrana, kakva im je muzika. Tako da mogu slobodno kažem, ako ću da poredim neke gradove koji liče najviše na Beograd, ako ne greš, to je bilo vaše pitanje, verovatno da Milano najviše liči na Beograd. I po strukturi i po izgledu grada, ali ono što gradove za koje sam ja najvezaniji, to je bio u početku Solon i konačno Atina. Mislim da je ona najkvalitetniji grad koji postoji u Evropi gledajući
i infrastrukturu, i poziciju, i položaj, i klimu i sve ostalo. A i Grci su dosta bili vezani za vas i danas su, to je svakako, o tome ćemo nešto kasnije pričati takođe. Vi dok ste se bavili svojim poslom, niste se naravno javno izjašnjavali kada je reč o politici, što je negde možda i normalno, jer svi smo mi, bez obzira za koji klub navijamo ili koju političku stranku podržavamo, voleli da svako ima deo vas, jel? Pošto ste bili selektor naše reprezentacije i doneli nam puno radosti i uspeha. Da li sad možete da kažete kada niste više u profesionalnoj košarci, ko vam je u to vreme od političara bio nekako najbliži po svojim stavovima? Pa gledajte, to je dosta teško da kažem, jer radeći u nekoliko, ako možda se kaže tako, uređenja od Jugoslavije, Ujedinjene Federativne Republike do SR Jugoslavije preko valjda od 2006. i 2007. kad se cepila Crna Gora Srbije, ja jednostavno sam imao neko svoje građansko i političko mišljenje koje ja nisam mogao u to vreme da iskažem, ali sam uvek bio prisutan i uvek sam glasao. Nikada nisam bio član ni jedne političke stranke. Bilo je tu normalno raznoraznih ponuda. U onom jednostranačkom sistemu tu nije ni bilo glasanja, ako govorimo o nekim određenim simpatijama. Kad je postalo više stranačje, godinama sam glasao sigurno za Demokratsku stranku. Čovjek kao vizionar i sa idejom koji je odskakao i je bio sigurno Zoran Đinđić. Jako mi je žao kada pogleda po čovjek sada s ove distance da on to svoje delo nije završio, jer njegova popularnost je naročito skočila na neki način kada smo ga izgubili. Ali isto tako ovo danas što se poredi da je to moglo da bude, ne znam, nemam informacija, ali verovatno posle ovog se viđam sa mojim nekim drugarima iz kraja da vidimo da li je to, da li su njegove ubice, recimo, preteće ili bi bili Gavrilo Princip nekog vremena. Čini mi se da se dešava neka polemika svega toga. Tako da, da, sad se ukazala prilike radeći svoj posao, pa radeći svoj posao kada sam radio u svim tim strukturama kao nacionalni selektor. Znači, nacionalni selektor po meni, znate što znači? Da radim za našu naciju. Radim za naš narod i želim da napravimo uspeh i rezultat i da bude ta predstava koja će da obraduje naš narod, pa bila to i neka najteža vremena. Po meni najteža vremena koje sam ja makar preživljavao zajedno sa našim narodom, a nisam bio tu prisutan. To je sigurno bilo vreme bombardovanja, 95. godine, jel tako da... 99. godine i tada sam sigurno, ne znam koliko su ljudi ovde imali informacija, izuzetno aktivno učestvovao čak u svim ključnim TV emisijama, udarnim TV dnevnicama na grčkoj televiziji, osuđujući tu agresiju, jer smo tada praktično bombardovani i objavljeno je da je Srbija u ratu, ali ratu je sa protivnikom koga ne vidiš. I tada to su bili neki moji najteži momenti i trenuci. Tako da, evo ja sada kažem, gledajući neka moja, sada kada postoji nešto više vremena, da čovjek može to da sagleda. Ja sebe nikada nisam osetio kao čovjeka koji je bio van zemlje i bio gastarbejter, recimo. Da nije došlo do raspada, on Jugoslavije vratno nikada ne bi ni otišao iz zemlje. Tad su bile, recimo, definitivni 1991. godine da su postoje veliki problemi i da bi, recimo, kad sam dobio tu grčku ponudu, kada se opredelio da radim u Grčku, ja se rešio da to bude, recimo, na taj način. Tako da
sam stalno bio prisutan, uvek sam imao neke, ako tako možda se kaže, neke bitne funkcije, da li sam bio selektor, da li sam bio predsednik udruženja trenera Srbije ili Jugoslavije u to vreme, tako da mislim da sam bio uvek prisutan i uvek akte je sada. Verovatno ima malo više vremena da se naprave određene analize, da se sagleda i u krajnjem slučaju da se nešto javno progovori, a da bi čovjek neko javno progovorio prolazeći kroz bivajući među svakodnevno među ljudima, mnogo mi prilaze pa priča o nekoj mojoj hrabrosti. Pa ja najiskrenije vam kažem, ako neko voli svoj narod, ja ne vidim da je za to bitno da posjeća nekog hrabra, da bi mogao da iskažeš svoje mišljenje. Međutim, nažalost, to je takav pritisak da onaj ko iskaže svoje mišljenje, a nije u skladu sa vlasti, on automatski postaje neprijatelj, izdajica svog naroda i to je sada nešto drugo. Kada ste prvi put odlučili da se javno oglasite povodom političkih događanja u Srbiji, šta vas je na to navelo? Da li upravo taj neki strah koji se možda osjeća kod ljudi, loš život, ili to nije onaj Beograd, recimo, i Srbija kakvi bi vi voleli da oni budu? S obzirom da imate ta svetska iskustva, pričali smo o tome, rekli ste, eto, Beograd je možda najbliži Milanu. Šta je bio glavni razlog da se oglasite u javnosti kada je reč o politici? Pa ne postoji razlog, pa vi ste razlog. Nisam ja vas zvao da dođete vi u moju misiju, ja sam došao u vašu. Da. Prema to, novinari su glavni razlog, oni su postavili određena pitanja, ja sam odgovarao na ta pitanja i taj razlog, vratno bi ja bio neki, pretpostavljam, obzirom i na godini sve ostalo vam je bilo mnogo kvalitetnije, da na mojom mjestu imate jednog naprednog, mladog, bilo da je on student ili bilo koje profesije, nego da ja sada sam možda neki koji branim, recimo, naše građansko dostojanstvo, ako se slažete. Dobro, ali opet iza vas je veliko iskustvo. Moje veliko iskustvo, ja što sam imao da uradim, ja sam te stvari uradio, međutim, šta sam hteo da kažem, vaše pitanje je bilo šta je mene navelo? Pa nije mene navelo ništa. Ja sam uvijek imao spravu i svoje mišlje. Verovatno moguće da je to neka genetska tradicija. Malo ljudi je čulo o tome da je moj otac, pokojnik doktor Petar Ivković, bio doktor pravnih nauka, da su mi strašno teško, čovjek koji nikada nije kao doktor nauka našao svoje mesto u tadašnjem društvu, niti što se tuže službenik i da iskaže svoje znanja za što je školovao. Ja jesam dobio tu šansu i da se iškolujem u mom voljenom gradu i da pre svega od moje porodice koja mi je dala domaće vaspitanje, da se iškolujem od svih škola, da završim studije, da igram košarku, da počnem da radim kao trener, tako da ja ne mogu da kažem da ja nisam imao uslove. Druga je stvar što ja nikada ništa nisam dobio za uzvrat od toga od vlasti, računajući nikakva materijalna dobra. Niko iz porodice Ivković, što ta materijalna dobra, šta bi to moglo da znači? To bi moglo vjerojatno da znači neki stambeni prostor, neki beneficiran posao ili ne znam šta. Tako kada kažem ovo, nemojte da mislite da ja nešto okrivljujem novinar i vas, da, vaša dužnost, zna se ko je. Međutim, onog momenta kada sam ja u nekom intervju rekao neke stvari na neka određena pitanja, to je bilo, čini mi se, u Ninu i da je to bila pogrešiću godinu, onda sam ja istog momenta fokusiran, iznad kao izdajice i neprijatelj ulizica raznoraznih sistema, da sam izvučen mi je, da ne ponavljam stalno, da je to nešto lično, da sam podržao posle toga Sašu Jankovića iz razloga što želim da mi, da bih legalizovalo moju kuću u kojoj sam ja radeći maltene uložio sav svoj zarađeni kapital da bi se vratio u svoj grad. Znači, ja sam nepoželjan ovdje građanin, pošto jedan najlegalniji objekat, a to ja, što kao nek me neko protiv reći, da nije najlegalniji objekat, jer ja sam od iste tog sekretarijata za legalizaciju dobio informaciju da se pristupi legalizaciji, su ispunjeni svi
materijalni imovinski uslovi, da su ispunjeni svi tehničko-projektni uslovi. Prema tome, to ne može da se menja. I onda se odjednom stvar vratila na početak. I odjedan put je taj materijal izvučen i opet kaže, ne govorim to na pamet, ili je to naredio gradonačelnik Vesić i to je sada status quo. Ali meni to ne smeta. Vi ste rekli da ste podržali Sašu Jankovića, učestvovali ste i u nekim protestima građana. Da li nekad, evo i sad ste rekli tu priču koju sigurno ljudi već i znaju, ali je li imate utisak nekad da vam se ova vlast možda sveti zato što niste na njihovoj strani? Znate šta, to što mi se sveti, to se vidi iz medije. Pa nisam ja slučajno sada kod vas u ovoj televiziji. Prema tome, to nije osveta. Ova vlast radi na taj način kako to njima odgovara. Vučić i Mali rade ono i pokazuju da može da urade sve šta oni želi, šta njima odgovara. Uopšte ne postavlja se pitanje vladavine prava ili bilo čega u ovom gradu, jer imamo dokaza milion. Ja ne mogu sada da provizorno govori, ja mrzim vlast. Ja ne mrzim nikoga u životu. Ali mi imamo slučaj helikoptera, mi imamo slučaj Savamale, mi imamo slučaj rasprodaje cele zemlje, mi imamo svega ostaloga i gledajući tu politiku koju vodi ova vlast, imam slučaj mojih bliskih i intimnih prijatelja koji žive na granici egzistencije. Mi da se pokrivamo lažima i brojkama o BDP-u i o prosečnim primanjima, o Mercedesima koji će da proizvode hiljade vozila i svega ostaloga, jer danas nije potrebna nikakva svest i videti koliko nas ti ljudi lažu. Sada, kod onih mučenika koji imaju mogućnost samo, koji nam je standard, gde smo se da gledaju samo televiziju, taj laž postaje sve jače, jače, jače utisak, ali nikad ne postaje istina. To je jedna bitna razlika, tako da iskazati svoje građansko mišljenje, što je građansko pravo, nije nikakva hrabrost, ali isto tako ni ne bi trebalo da ti ljudi koji imaju mogućnost da postanu državni neprijatelji iza svog naroda, na primjer. Ovde posebna težina stvari, ne zato što se to dešava vama kao Dušanu Ivkoviću, već se to dešava čoveku koji je bio selektor prvo reprezentacije Jugoslavije, vodio je na 3 evropska prvenstva, osvojio 3 zlata od 19 utakmica, 19 pobjeda na ta 3 evropska prvenstva. Pa ste posle vodili i reprezentaciju Srbije i takođe osvajali medalje. Dakle, na neki način vi ste zaslužan građanin ove države. I uglavnom ste i u novinama i u javnosti važili za junaka, heroja, pobednika u ovoj državi. Da li vas sad pogađa kad tabloidi o vama iznose tako neke nebuloze, kao što smo mogli to da vidimo pre par meseci, pa i sad se čini mi se to dešava? Pa ne znam ja koliko se sada dešava, jer ja pre svega ne vidim da... Ja ne čitam tabloidi. Ali dešava se nešto jako čudno da se javljaju ljudi iz Evrope koji čitaju, jer to ide preko sajtova, interneta, izlazi sve i onda se čude. E sada pitam, ta pljuvačina protiv mene, konkretno da imenujem ljude, to je krenulo preko Istanbulu i Perasovića do mog Hristosa Komninosa Tita koji je jako bitan čovek i u našem sportu, jer godinama je taj Hellenic Petroleum ili Eko bio i sada je sponsor. I ja sam to u znatnoj meri podmogao, jer to moj nerazvojni druga. Ali ja moram da ti kažem šta tu piše. Ali ja moram da ti kažem. Ali mene to reko ne interesuje. Jedva sam ga ubedio da to što kruži Evropom o meni, da izašta određena kolumna, verovatno potiče negde iz porodice košarkaša, mene to uopšte ne interesuje. Ne znam da bi ja to demantovao, nego mene te stvari uopšte... Ali pitanje je sada, kada te informacije kruže Evropom, da li će neko da pomisli na to, kome čine veću bljuvotinu i ljagu? Meni lično ili našoj dragoj Srbiji? To su neke stvari koje se
pojavljuju, tako da ovo što vi kažete, ja sam radio svoj posao iz ljubavi i ono što je verovatno najbitnije, tu je verovatno i malo ljudi koji su, ne u našem slučaju, ja kažem tu i trenerima, nemojte da vi treba da sredite moji primjer. Ja sam taj, u najteža vremena ja sam taj posao radio volonterski. Radeći volonterski, pitali su mene ljudi šta to košta. Kao i uvijek, normalno, nemojte da budeš nacionalni selektor. I tako da i u vreme tog velikog embarga od 92. do 95. i posle toga do 2011. do 13. ja sam radio taj posao sa velikim zadovoljstvom da bih pomogao u nekim najtežim trenucima kroz koje, ne gledajući političku vlast, to uopšte nije bitno bilo, kroz koje je prolazila naša zemlja da bih pomogao, ja sam radio volonterski. E sada, negde već i 95. godine, ja sam mislio da sam sada pričao o tom nekom sportskom delu i to ima svedoka milioni vaših kolega i u krajnjem slučaju mog velikog i najboljeg sada trenera kuma Željka Obradovića. Ja sam rekao, moj posao je da izvedem našu reprezentaciju na prvo takmičenje. Kada je naša reprezentacija u jako teškim uslovima, nenormalno, posle tri godine igranja osvojila tu čuvenu 95. i zlatnu medalju, sam rekao, ja sam svoju misiju obavio, kume, ti nastavljaš ovaj posao koji on jako teško prihvati. On to nije mogu da prihvati dok jedne noći, nego jednog jutra na kraju. On je meni govorio, ajde još olimpijadu. Ne. Prema tome, ono što je jako bitno, ja sam iza sebe i ostavio delo, ostavio sam našu reprezentaciju u sigurnim rukama, najboljem treneru, što mislim da nije baš bilo previše takvih primjera. Ne govorimo o našoj košarci, govorim generalno o sportu. Tako da, posle toga opet se pojavila neka situacija kada su bila najteža vremena i neka radna grupa, teo bi malo da podsjetim ljude da ja nisam bio željan slave i afirmacije, kada su jedno četiri mjeseca, čini mi se da je to bila negde 2007. godina, ako se vi sećate, na čelu sa čovjekom koji je zadužio verovatno svetsku košarku najviše, to je gospodin Bora Stanković, zajedno sa predsjednikom tada Kapičićem, Danilovićem i Čovićem, oni su rekli, ej, ti si jedini, ti moraš to da radiš. Pa kako sam ja jedini prema tome, jer tada niko nije od nas nazovi velikih, nazovi, ja kažem, pod nazivom se velikih imena i trenera, nije želeo da se prihvati tog posla i onda je bio pao izbor kao ti si jedini moj, i onda to se teško odbija kad su takvi ljudi u pitanju, tako da... Dešavalo vam se da morate eto da probijate led i posle sankcije i posle jednog niza gde nije bilo rezultata i kada je Srbija postala samostalna država, a dobro je jako što ste ubedili kuma Željka Obradovića da preuzme reprezentaciju, doneo nam je i on mnogo sreće i radosti. Kada ste upoznali Dragana Đilasa? Pa ja sam Dragana Đilasa upoznao, on je pratio manje više, doduše kao navijač, manje više sve akcije reprezentacije, tako da se pojavljivao manje više na svim velikim takmičenjima pre svega. Ali nisam imao priliku da sa njim napravim i ostvarim neku veću komunikaciju. Znate, ništa se tiče košarke, ništa se tiče života, pogotovo ne politike. Moje, ako može tako da se kaže, neko veće poznanstvo i saradnja sa njim i prvi put da sam razgovarao sa njim, to je bilo 2011. godine, 2011. u Atini, kada je on došao specijalno u Atinu. Ovo sad nije bilo, ovo ću vam prvi put, kada je on to predstavio, da li je to baš bilo tako? Ja ne mogu da kažem, možda bi njega mogli da pitate. On je tada rekao, ja ću se prihvatiti da budem, košarka savez bio u katastrofalnom stanju. I sve strukture su bile za to da Dragan Đilas dođe da bude predsjednik košarka saveza. On je tada meni prikazao, eto ako ti prihvatiš se toga. Mi smo obavili jedan razgovor celo popodne, gde sam ja njemu dosta pričao kako bi trebalo da izgleda ta organizacija
iz mog ugla, mog viđenja, verovatno da to ovog momenta nije, ali on je napravio velike pomake u organizaciji da je Košarkaški savez Srbije postao nacionalni savez, da iz Košarkaškog saveza Srbije je eliminisano klubaštvo koje je bilo naglašeno u periodu do dolaska Dragana Đilasa. Međutim, ja nijednog sekunda njemu nisam pomenuo situaciju da bi, što se mene tiče i mog nasaglasnosti. Kada smo, ja ne kažem da je to kvalitet imati dobru memoriju, to u životu po meni ne znači ništa. Oni ljudi koji pamte memoriju, ja je pamtim tako reći od rođenja do dana današnjeg, teško da bih mogao da propustim da mimoiđem bio koji lik u mom životu. I kad smo to sve završili, su bili moji gosti u Atini, on me gleda, je li ja šta je bilo sa onim, kao nisam odgovorio. Pa rekao, pa valjda, ako nisam ništa rekao, to sigurno podrazumeva, ako je naša košarka u takvom problemu kakvom jeste, ja sam se toga prihvatio. I tada, to je odgovor na vaše pitanje, postaje naše iskreno poznanstvo i prijateljstvo. Uveravam se u njegov kvalitetan rad. On dovodi Košarkaški savez Srbije na stabilne noge. Ponovo vraća savet i košarku košarkašima, pre svega gledajući kompletnu strukturu i organizaciju saveza. Savez je trenutno na stabilnim nogama. Imamo jedan kontinuitet rezultata, zahvaljujući sigurno, ne bih teo kažem, pre svega našim košarkašima i Saši Đorđević, koji tu selekciju izvaredno vodi, ne dobro, nego izvaredno. Čak sam imao i tu sreću da sam obavio jedan veliki, ogroman razgovor, jer Sašu ja shvatam kao, eto, deo porodice, mog krstaša. Što oni zapravo i jeste. Oni jeste, pre svega bata, verovatno malo više. Saša već su tu bile neke i započeo da igra košarku u Radničkom, da se ne pomijem, ali druže kao dete. On to radi izvanredno, ali sigurno da ne zaboravimo da ako smo svi delom toga i neki igrači čak igrali kod mene, ja ne mogu da kažem, to je delo Saše Đorđevića. Sigurno da uspeh u ženskoj košarci koja nije postojala, a tada sam čuo, kada sam dao podršku, što mi se dopalo, bila je jedna reč, ne mogu da kada je to filozofija, kaže, pa majka košarkašice sigurno da rodi sina košarkaša. Tako da ja ne mogu da kažem da je to uslov, međutim, iz nepostojeće ženske košarke, zahvaljujući devojkam i sigurno Marini Maljković, koja je na sreću se vratila ponovo u savez, ali to niko ne može da kaže broj jedan, čija je najveća zasluga, Dragana Đilasa. To niko ne može da opovede. Znači, organizacija, kontinuitet rezultata, njegovo znanje, njegovo iskustvo i ono što je najbitnije, on je uložio svoj novac kada je bilo najteže u savezu. To, recimo, ljudi ne znaju i ovo što ste rekli također. To ljudi moraju da znaju. A trebalo ja bi da se zna. Trebalo bi da se zna. Inače, sami ste eto rekli da je Dragan Đilas kao predsjednik Košarkaškog saveza došao na neki način da traži uslugu od vas i za savez, ali i za celu državu. A vi niste od njega tražili nikakvu pomoć, a imali ste jedan ozbiljan slučaj gdje ste morali da platite porez koji je bio, kako bi naš narod kolokvijalno rekao, odrezan za vas i vi ste to prećutali, niste tražili nikakvu pomoć, iako vam je savjetovano da se javite šefu, kako je pomenuto u jednom intervju, niste zvali Đilasa za pomoć. Mislim da bi to bilo neprimerno kada bih tražio neku uslugu te vrste od prijatelja. Očigledno da to možda se proveri. To nije, ne pričam ja nekaj, ali govorim, neprimerno bilo da tražim uslugu od prijatelja, ali postoji nešto drugo. Ja bih se na taj način obavezao, jer danas sve te usluge, to sam naučio recimo u Dalmaciji, kako oni kažu, sam 3 godine radio u Šibeniku i to je neki bio bitan put, kaže Šibenčani, dobar je za učiniti,
Ako ti nekom učiniš, on to mora da uzvrati na neki drugi način. E sada je to otprilike ta zavist koja je prisutna na mnogim nivoima. U krajnjem slučaju, ja ne mogu da budem sada neki egzemplar, ja živim na neki drugačiji način, ali ja sam jako sretan čovjek da u nekim normalnim merama, kriterijima ja mogu, recimo, sretan sam čovjek da ja mogu, recimo, da napravim neku humanitarnu akciju, da ja mogu da ima nebrojeno, to nekad niko nije ni čuo, nebrojeno humanitarnih akcija u kojima sam ja uložio znatna materijalna sredstva i učinio sretnima davno, davno neku decu, neke ljude i sve ostalo. A u ovom slučaju, jedino to opet moram da bi vaši slušalci, ja sam čini mi se juče razgovarao na tu temu, kada je moj jedan objekt koji je bio doduše tada na moje ime procenjen na 3 miliona evra, to nije ni približno ta cena, razrezan mi je porez od 65 hiljada evra. U toj situaciji tadašnja žena koja vodi, uručuje to rješenje, kaže pa ovo je strašno, mom knjigovođi, kaže ali, kažete gospodine Ivković da porazgovara sa šef. A ko je šef? Pa šef je naš gradonačelnik Dragan Đilas. Mene je bilo sramota, meni to dostojanstvo me ne dozvoljava da tražim takvu vrstu usluge. Pitao sam mog advokata šta da radim po tom pitanju. Ilija Dražić, poznat beogradski advokat, on kaže plati, odrezat ću ti neviđenu zateznu kamatu. Ja sam to platio. Niste, dakle, hteli da idete na ono što se kod nas obično kaže i objasnili ste? Pa ne, bilo je logike. Znate, meni su neki ljudi rekli, slušaj, ako već radiš volonterski i radiš besplatno u Savezu, pa to je normalno, ali ja to ne shvatam na taj način i jednostavno ne želim na neki način, možda se kaže, da se obavezujem. Jer mislim ono da bi to bio, dovodio bi i Đilas u nezgodnu situaciju i pre svega samog sebe. Kada je Dragan Đilas odlučio da se kandiduje za gradonačelnika, da li ste vi njega zvali i odmah mu ponudili da ga podržite i učestvujete s njim u kampanji? Vi dosta aktivno učestvujete u kampanji i razgovarate sa narodom, idete na teren ili on tražio vašu podršku? Moje mogućnosti je realne, mogu da pomognem toj listi, pa i po cenu da ovo što je sada ta negativna kampanja, raznorazni napad i svega ostaloga da uradim. I onda sam ja shvatio da tu postoji velika šansa, tako da više ne postoji pitanje ako. Mi idemo da pobedimo sad. To je neko moje mišljenje. Tako da znamo da imamo ko nam je protivnik, znamo da skoro je to pominjeno, igraš utakmicu gdje su i sudije pet na terenu plus sudije, to je sedam, pa da, pobedit ćemo i sedam, jer ćemo da budemo kvalitetniji, jer ćemo znati što da radimo, imat ćemo veću želju, veću motivaciju, a ne samo interes. Tako da... Kako vam izgleda kampanja i njen tok? Vi ste, dok ste živjeli u inostranstvu, sigurno imali priliku da pratite i političke kampanje u drugim državama. Da li se nešto razlikuje? Kako vam izgleda odnos vlasti prema opoziciji u ovoj kampanji za beogradski izbor? Pa vidite, nešto da vam kažem iskreno, ne pratim previše kampanju koja je pre svega na televiziji. Sigurno, gledajući i prateći medije, pa i javni servis RTS-a, da je vlast favorizovana. Tu uopšte ne treba se postavlja pitanje nikako, čak i da postoji medijska blokada većine časopisa. Tako da, to je tako. Moguće da je tako bilo i kod prethodnih vlasti, i kod nas, i svih ostalih vlasti. Tako da, je to nešto se dešava. Ova sadašnja vlast, ja sam recimo zadnjih, ne može sada u kampanji da postoji, ej, ne dopada mi se ova vlast, pa zbog toga glasam za nekog drugoga. Ne. Ova vlast, imao sam priliku da sam novogodišnje i božićne praznike proveo u Grčkoj, pa sam nešto više gledao televiziju. Tako da mi je bila jasna situacija, jer ova vlast, dajući sva moguća saopštenja,
oni gledaju kao što ja gledam vas i vjerojatno, ja ne znam da li kamera snima i gledamo kameru, ova vlast non stop laže. One nas lažu i svi podaci, šta god oni izgovore, tu ne postoji, tu vrlo mali procenat postoji istine. Od načina života, od porasta BDP-a, svega ostaloga, do, da ne banalizujemo, do jelke. Izvinite, molim vas, gledali smo jelku, sad ako ja grešim, vi me ispravite, ja ne moram vas sve da, ali sam bio u Grčkoj i gledao sam. Siniša Mali kad je čuo za cenu jelke, kad mi je rečeno, raskidam ugovor. Sutradan, politika naklonjena 100%, valjda su i deo akcionara javljena na svojoj strani. Highlights, ili kako se zove firma, Light, donira kao poklon novogodišnju leku u gradu Beogradu. Da bi naš predsjednik izašao i počeo da nam ispiramo, ej, dajte to meni, sad će majstor to da sredi i otprilike, eto, to je donacija, to nije tačno, to je investicija u grad Beograd. Pa koga interesuje ta kičaroza i ta šarena, molim vas lepo, Slavija, da je Beograd dominanta u šundu i kiču, a zašto neko nije postavio pa predsjedniče, pa da li shvatate da ta jelka košta ovo što kažete, da gradite socijalne stanove, da za tu jelku možda se napravi recimo 5 stanova od 40 kvadrata po ceni, kako se to kaže, od 400 evra. Tako da je to jedna dominantna stvar, to tako ide, to tako može. Da li vam je, na primjer, čudno to da je predsjednik države nosilac jedne liste? I to ne samo liste svoje stranke, čak se tu ne pominje ni bilo koja partija, nego se kaže, zato što volimo Beograd, Aleksandar Vučić. To je nezamislivo. Za koga mi to glasamo? Po mom shvatanju, on je predsjednik svih nas građana. On je moj predsjednik. Tako je. I ako treba, borit ću se za našeg predsjednika. Ali ako on iskače i bude nosioc liste u izboru gradonačelnika, odnosno odbornika grada Beograda, pa ne treba to da bude stranačka lista i da bude jedna kompletna, to je dokaz partokratije, autokratije, u krajnjem slučaju jedne kompletne diktature, jer se niko u dijalogu, mišlju ne suprotstavlja. Nijedan lider nema nikakvu šansu da se suprotstavi i da uđe u jedan dijalog iz koji ćemo vjerojatno da izađemo jači. Ja sam prošli dan, neki dan imao sa jednim velikim mojim prijateljem, ne bih želeo da ga pominjem na televiziji sada, jednim izuzetno uglednim građanom ovog grada. Imali smo jedan dijalog koji je na momenat delovao da, kao da se mi u suprotstavljenim mišljenjima na neki način svađamo. Međutim, kad smo mi to završili, ja mislim da smo mi ostali i postali još vezaniji i bolji prijatelji. Tako da u ovoj situaciji naša premijerka, koja je premijerka svih građana, naglašava, možda ja grešim, ali to ja govorim ono što sam čitao, ja se ne družim ni sa jednim političarom, onda da kažem, to mi je dobar drugar. Sem Dragana Đilasa koji kroz košarku je postao moj veliki prijatelj i zbog čega cenim tog čovjeka. Očekuje nas jako prljava, ako je to tačno, očekuje nas prljava kampanja opozicije. Pa sram je bilo kad je smela nešto tako da kaže opoziciji. Ja sam, recimo, nisam opozicionar, ali po svojim jedno pitanje. Pa da, ako ja vidim i sagledano kako jeste, jesam opozicija ovoj vlasti, jer mislim da moj narod i ljudi ne žive dobro. Neko će da kaže, polako je njemu. On je šljako, namlatio se love i sad on kritikuje nas penzioner. Pa ja kažem, gde su mladi? Zašto mladi ne reaguju gledajući? Pod jedan. Nebrojene Vukovce. Te isti Vukovci su došli do pitanja za kvalifikacijene ispite, pa njihovo je prijemene ispite obezbeđuje koje? Znate taj slučaj? Da, sećam se. Obezbeđuje policija i BIA. Tako je. Pa dolazimo do nebrojenog broja diplomaca, doktora, doktorata, plagijata doktorata i vrhunac svega, niko od ljudi sa vrha
te intelektualne zajednice ne sme da uđe u komisiju zbog toga jer je u tom paketu i naš gradonačelnik da napravi analizu njihovih doktorata. To je jedna bruka, ali znate šta? Znate da se mi pistovećemo Srbiji gledajući njihovo makar veliko srce i hrabrost. U mnogim slučajima kroz ratove ginuli su, verovatno jer su ratovali za svoju zemlju, ostajali smo bez kompletnog, recimo, muškog pokolenja. Prema tome, ovo neće moći večno da traje. Ovo neće moći večno da traje. Izjavili ste, evo i sada, i jednom sam takođe od vas čuo da je potrebno da se mladi uključuju u politiku i uvek su promene zapravo ne samo u Srbiji, nego i u drugim državama kada su one u teškoj situaciji političkoj, promene su iznosili mladi. Šta mislite, evo i ja razgovaram sa tim nekim mladim ljudima, oni kažu hoće da završe fakultet i da idu negde preko. Šta mislite, zbog čega ih ne interesuje da pokušaju u svojoj državi nešto da promene? Pa vidite, jedna stvar koja je tu prisutna, ali to ne znam šta vaši sagovornici misle, ja ću da kažem par reći o trenutnoj situaciji. Ovo što vi govorite, to mnogi govori, verovatno moguće da je opet i to poruka sa vlasti da otprilike ostanu mirni, da probaju nešto da urade. Ovi koji budu članovi partije, oni će dobiti i zaposlenja kao i njihove porodice, a ostali će da odlaze. Pa ja ne vidim, onda se postavio pitanje u razgovoru, od prvog mog razgovora pitao sam gde su mladi, gde su studenti, šta se dešava i otprilike moramo da vidimo, vidjet ćemo i tako dalje, i tako dalje. Ja kažem, ja ne mogu sada da se pojavljujem pred studentima ili ću da jurim po ulicama, ali sam recimo bio gost, verovatno će neko to da ću, prepuno amfiteatru Fakulteta političke nauke gde smo pričali 29. novembra o nostalgiji. Pa ja da sam imao saznanja koje su današnja, uopšte ja nisam mislio nijednog momenta o kampanji i izboru gradonačelnika, ja bih isto pričao nostalgija, pa ja nikome ne bih poželeo da živi u uslovima odrastanja, detinjstva, školovanja, studentski danas, kako sam ja živeo. Ali to su bile neke stvari, da bi malo više pričali, recimo, o budućnosti. Gde ti studenti može da očekuju određena zaposlenja gledajući ekonomiju koja ne postoji, gledajući da kompletno ono što je najkvalitetnije u ovoj zemlji, to su neki prirodni resursi, ali na prvom mestu to vrlo dobro znam, nekadašnjo Panonsko more i Panonska nizija, mi to izdajemo i rasprodajemo redom. Jednog momenta, ajde ovo prvi put govorim, jednog momenta sam bio zainteresan na pritisak moje supruge Nene, kaže, pa zašto mi ne bi kupili, kaže, neku zemlju ovdje, tako dalje, tako dalje. I ajde ja se okrenem mog druga Željka Lukajića, ajde vidi, tu mi se dopada, mi se Vršac, Vrški Breg, Vrški Venegrad i Fruška Gora i tako dalje. Duki, dajem ti, evo ti telefon, čovjek je Slovena, za ne bude sa njega i direktor jedne firme, kaže, on ima neke grdne hektare, vidi, evo dajem ti telefon, razgovaraj. Prema tome, verovatno, to postoji neko pravo, šta hoću da kažem. I sve te, i svi ti tenisi koji dolaze, investiraju i svega ostaloga, ja to gledam kao rasprodaj zemlje. Ja isto tako gledam da studenti, verovatno oni koji ne budu, mi ćemo, ako nešto se ne desi na ovim jako bitnim izborima, na neki način da postanemo jednopartijski sistem. Ovo su neke bitne stvari, vi ćete verovatno nešto da formirate od svega to, ali šta se tu dešava? Mi jednostavno želimo da budemo, da bismo prikrili ogromne minuse u zaposlenosti, mi želimo da kreiramo i da prikažemo srpsku naciju kao jeftinu radnu snagu, uvodeći, ja kažem sada, Vučić je majstorski uradio sve da je došao do te pozicije, da on odlučuje o svemu, ali bih hteo samo i da se pripremi i napravi
kvalifikovana ili polukvalifikovana radna snaga. Ajde da malo i da pričamo da li je to bio predlog ministra Šarčevića da uvedemo dualno obrazovanje, ili ja sam to čuo na televiziji prvi put od našeg predsjednika Vučića. Od njega je potekla ta ideja svakako. Jel vi to znate? Da, da, sigurno. Pa je ako je potekla ta ideja, pa znate šta? Nekada je Beograd imao jaku privredu, jaku ekonomiju, imao je gigante kao što su IMT, kao što je ILR, Rakovica, gdje su se školovali ljudi iz takozvanih šupa, škola učenika u privredi, ali to je bila ogromna razlika. Ne možemo mi sada bez privrede, bez igde ičega da školujemo varioce, vodoinstalatere, stolare i ostale. Da, oni su potrebni svuda u svakom, ali to je viđeno negdje u Švajcarskoj i Nemačkoj, gdje pre svega u Nemačkoj, Turciji, ne znam da li je to taj primjer, gdje su deca turskih, poreklom turskih državljanja, odnosno gastarbajter u Nemačkoj, imali hendikep učenja jezika, obrazovanja i školovanja, pa je trebalo da se nađe na neki način da se obrazuje jeftina radna snaga. Ovo meni sve deluje, gubeći kontakte tih malih i većih firmi što se tiče Dalekog istoka, Hong Konga, Tajvana, Kine, Indije i svega ostaloga, jer te sve zemlje imaju ja neviđen napredak, se doći u situaciju da dođite kod nas, dobijate subvencije, dajemo vam jeftinu radnu snagu. Onog momenta, verovatno, kad ugovor s subvencijama se završi, oni ostale, ti ljudi, šta se dešava sa svim ostalim. Koja je razlika, recimo, zbog čega ja glasam za Đilas? Što mi je prijatelj? Ne, nije tačno. Ja glasam za Đilasa jer Đilas smatra da bi trebalo dovesti kvalitetan menadžer na aerodrom. Vlast je raspisala i dala aerodrom pod koncesiju. Znači, zbog čega dolazi koncesionar ovdje? Dolazi da bi ostvario profit koji će da iznese iz zemlje. A za vlast je bitno, ono najbitnije i najsretnije, da ulazi u budžet 500 miliona evra za koje mi ne znamo gdje će da ode taj novac. Jedna vlast traži da se PKB proda, a Đilas je svojom akcijom napravio da je to postala jedna profitabilna firma, jer poznajem ljude koji su tu i koji su jako zadovoljni. Ali ovdje treba određenim prijateljima, tajkunima omogućiti da to poljoprivredno zemljište pređe u šta? U građevinsko zemljište. Tu je ogromna razlika između cene kupovine i vrhunac svega. Ovo što pratim, ja to niko ne treba da me uči. Da određeni mladi čovjek iz gradske vlasti, ja nažalost njegovo ime ne znam, braneći projekat metroa, aj Bož da dobijem bilo kakav metro, ali ne samo u predizbornoj kampanji, koji treba da ide od Makiškog polja preko Beograda na vodi do Adahuje. A kad novinarka pita, pa čekajte, ali tu ne postoji nas kako svaki metro ide, protiče kroz centar grada i sada otprilike mali. E pa vi ne znate, pa to je investicija, to je biznis. Pa kog stranca interesuje sada što ova kičaroza okičanog Beograda interesuje što troši struju gradsku? Jel to nekog interesuje, mislite? Već ste rekli da očekujete pobedu i uvek ste išli na pobedu i u svom poslu i danas to činite. Šta biste mogli poručiti biračima pred taj 4. mart? Pa vidite, ako se ja pitam što se tiče birača, pratio sam sve akcije u ovo sad, ovo vreme, kako ste vi rekli, već od 2016. gdje mi se ukazala šansa da ispratim raznorazne akcije. Meni se izuzetno dopao tadašnji pokret Ne davimo Beograd, dopali se ljudi. Ja ne znam ko rukovodi tim ljudima, ali su oni sigurno napravili jednu veliku grešku kada su odustali od protesta, a protesti su bili bazeri zbog Savamale. Sadašnja vlast nama dokazuje, nas ne sme da iznenadi bilo kakva Savamala. To je nešto. Jer ko je rušio Savamalu znaju hiljade Beograđana. A niko ne sme da pisne.
hiljade, kada kažem hiljade, okruženje onih 30 koji su rušili, oni koji su dali bager, oni koji su vozili bager, oni koji su rušili, oni kojima su odbijeni uzeli itd. itd. Prema tome, šta hoću da kažem? Poruka građanima, nemojte da rasipate glasove. Moj savjet je da je daleko najbolja opcija lista Dragana Đilasa, koji se dokazao kao gradonačelnik i najveći mu je kvalitet, da ne zaboravim to, to što ima novac. Jer nijedan vrhunski veliki političar iz dinastija predsjednika Amerike nisu bili koje kakvi problematični tipovi koji su se bavili švercom cigara, keramike ili ne znam čega, pa su postali državnici. Ne, nisu to bili ljudi. On posjeduje, znači on je sigurno taj koji će da vodi računa o gradu, neće da krade. To je prva stvar. Kad sam pomenuo Nedavimo Beograd, nisam ga pomenuo slučajno, ti isti mladi ljudi moraju da glasaju i da daju siguran glas, da se ti glasovi ne rasipaju, jer u slučaju rasipanja mnogo tih glasova će da ode prema naprednoj stranci. Tako je, zbog izbornog sistema. Ja više ne govorim da je to Aleksandar Vučić, zato što volimo Beograd, taj će da ode prema naprednoj stranci. Gospodine Ivkoviću, bila mi je velika čast i zadovoljstvo da razgovaram sa vama i sigurno bi bilo još za jedan sat bar tema, ali neću vas dalje zadržavati. Želim vam svako dobro u privatnom životu i u svemu ostalom što radite, pa evo i tokom ove kampanje. Pre svega, naravno, puno sreće i zdravlja vama i vašoj porodici. Poštovani gledalci, ovo je bilo jubilarno 10. razotkrivanje, a nije mogao biti valjda bolji i važniji gost na jubilej nego što je naš proslavljeni trener Dušan Duda Ivković. Čuli ste sve šta je imao da vam poruči, čuli ste i neke stvari kako je i sam gospodin Ivković rekao. Prvi put je nešto rekao na televiziji i ja sam mu na tome zahvalan. Zahvalan sam i vama što pratite razotkrivanje. Posjetite našu Facebook stranicu @razotkrivanje sa Markom. Tamo ostavljate svoje komentare i postavljate pitanja za goste koji već od naredne nedelje ćemo najaviti ko će biti naš sljedeći gost. Hvala vam na pažnji, prijatno.